Prošle godine u ovo vreme bio je u pritvoru. Od kada je na slobodi, čini se da se okrenuo protiv svojih dotadašnjih koalicionih partnera iz Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Gost emisije 15 minuta je Branislav Jovanović, nekada lider Ujedinjenih regiona u Nišu, a sada jedan od osnivača Narodnog pokreta Srbije. Gospodin Jovanović, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Za početak, jeste li vi napustili vladajuću koaliciju ili se koalicija odrekla vas? Pa, vi znate da smo i na nivou Republike ušli u tu koaliciju na poziv. To se desilo i u Nišu, jer je logična posledica toga što se dešava u Republici da bude i na lokalu. Znači, mi smo došli na poziv i mi smo učestvovali dok je bilo svrhe. U onom trenutku kad su počeli da vrbuju direktore, da uzimaju ono što smo koalicijanim sporazumom već unapred dogovorili, videlo se da su to ljudi koji ne drže reč i koji su u tim kontaktima sa mnom često pominjali to da Simonoviću mora da se nađe nešto, da njih posao ne interesuje, da rade za vikend privatno i da zarade po 1.500 evra i tako dalje. Ja sam vidio da su to ljudi kojima su lični interesi iznad svega i ubeđen sam da prebijanjem političkih neistomišljenika, hapšenjem neistomišljenika, kupovinom odbornika, kao što su radili u prethodnom periodu, neće ništa postići, jer je to politika kratkog daha. A kako kupuju to odbornike, kažete, kupovinom odbornika, uzimanjem vaših direktora, to ste pomenuli, kako to? Pa lepo, ako si u URS-u i direktor si, neće ti biti puštana sredstva za platu, za izmirenje obaveza po računima koji stižu, a znamo da naše preduzeće grcaju i ustanove grcaju. Znači, to je i na štetu građana i štetu zaposlenih. Da, a što se tiče kupovine odbornika, pa valjda znate da su svima zapošljeni članovi porodice, da su oni zapošljeni i to je javna tajna, da se trguje i kupuju odbornici. Vi znate da imamo odborničke grupe koje nikad nisu izašle na izbore. Imamo tri odborničke grupe, nikad nisu izašle na izbore i normalno se trguje sekretarima njihovim. Sve te odborničke grupe imaju sekretare i normalno je da je to ta politička korupcija koja je u Nišu najizraženija. Vi kad ste ušli u koaliciju s njima, niste znali da vas to očekuje? Pa mi smo u prethodnoj lokalnoj vlasti imali sasvim drugu situaciju. Okrenuti smo bili poslu i Niš je bio veliko gradilište u prethodnoj lokalnoj vlasti i bavili smo se samo time da što više para iz Beograda dođe u naš grad. I valjda se to videlo na svakom koraku, obdaništa, mostovi, škole, stadion, hala, bulevari i industrijska zona, 6 novih fabrika, za razliku od ovih koji nisu doneli ni jednu fabriku. Znači, mi smo se, to je bio mukotrpan posao. Ovde se bavimo samo intrigama, nameštanjima, pretnjama, ovim spletkama. Naveo sam vam primer gradonačelnika bivšeg Simonovića, gde je to u mom prisustvu rečeno, gde sam ga ja odmah obavestio o njihovim namerama. Znači, oni se ne bave poslom, bave se sobom. Dokaz toga je i njihovo raspuštanje. Mislite na raspuštanje odbora Srpske napredne stranke? Da, da. Zar mogu oni da vode grad, oni koji ni stranku nisu mogli da vode, kako će da vode grad? Jasno. Ošli ste u svojim kritikama, evo i sada, i za skupštinskom govornicom. Govorili ste o povezanosti funkcionera i tajkuna u Nišu. Na koga ste konkretno mislili? Pa vidite da se ništa ne rešava sa dvorištem škole Sveti Sava, gde ima 7 terena i 2 balon sale. To je gradsko zemljište, sve to ide u privatne džepa. Preko noći niču, bez dozvole, pojedini objekti i tako dalje. Mi znamo da imamo tu neke benzinske pumpe, neke perionice, da se radi bez dozvole. I ajde, kažite mi jedan objekat koji je srušen. Znamo da je zamenik gradonačelnika govorio da će se odlučno obračunati sa građevinskom inspekcijom i sa onima koji, kažite mi da su jedan toalet srušili umeđu vremenu. Znate da ništa nije urađeno sa Tržnim centrom Srbija. Upozoravao sam na teniske terene, upozoravao sam na konjički klub, na automoto društvo, to jest Buvljak, ništa nije urađeno, 12 miliona evra je vrednost tog zemljišta. Vi ukazujete da je to gradsko zemljište u privatno vlasništvo, ili tako? Da, kamo sreće da je u privatno, nego grupe građana gazduju njime. Formiraju grupu građana i gazduju,
Iako je to imovina grada bila uvek, samo treba neko da potera to i da jednostavno ima motivaciju da to uradi. Ja sam i sve ovo što se radilo oko mene, ova politička farsa, kad sam ja u pitanju, je posljedica tih mojih kritika upućenih u borbi protiv kriminala i korupcije. Kako se tu gubi novac? Kako grad tu gubi novac? Pa gubi što bi on mogao da uzima te prihode. Zašto se dvorište škole Sveti Sava i baloni ne prepoje sportskom centru? Ili teniski teren i sportskom centru? Da grad živi od toga. S druge strane imamo podizanje kredita. Znači, oni ne samo da ništa nisu uradili, nego nemaju ni viziju. Znači, nikad gore možete da čujete na svakom koraku. Gde krenete, da nikad nije gore bilo nego sada u Nišu. Zadužili su nas za 2 milijarde, jer se niko u istoriji grada nije zadužio u mandatu za 2 milijarde dinara. Znači, javna preduzeća su nam potpuno pred kolapsom, to vidite Goricu, onda verovatno biće problema i u Toplani, i u Najsusu. Potpuno nestručni ljudi su došli bez dana iskustva na čelo takvih preduzeća, koje su dojuče bile jedno uređene, organizovane firme gde nije bilo enormnog zapošljavanja, već samo zanavljanje onih koji odlaze u penziju. Međutim, sad je to klasično partijsko zapošljavanje gde i penzioneri rade, vojni, policijski, imaju vojnu ili policijsku penziju i plus platu u Toplani, na primer, u kabinetu gradonačelnika, u jugoistoku. Gde to ima u Srbiji, molim vas? Penzioneri koji rade i primaju platu. Punu penziju i punu platu primaju. Imamo rekordera iz Niša, penzionera koji ima oko 300.000 platu, vojni penzionerije, ima 300.000 platu i penziju. Objavile su list Alo pre neki dan. U deset najplaćenijih penzionera u Srbiji, 3 su iz Niša. Ja sam o tome govorio za skupštinskom govornicom. Ali džaba, to su gumeni mozgovi i to ne dolazi do njih. U stvari, ja sam želeo da ih popravim, ako je uopšte bilo moguće. Međutim, oni te savete moje nisu prihvatili i evo, doživjeli su da budu raspušteni, nego činjenica je da grad vode u propasti i ja sam bio dužan da spasim dušu, da ih upozorim na to. To su ljudi koji imaju po više funkcija u jedno radno vreme. Na primjer, gradonačelnik radi i na fakultetu, radi i na klinici i gradonačelnik. Znači, gde može čovek da stigne da sve to obavi za jedno radno vreme? To je nemoguće. Znači, bave se samo gomilanjem funkcija, dupliranjem tih funkcija. Ali oni su imali stranačku naredbu da se odreknu tih javnih političkih funkcija? Ja se ne mešam u njihov stranački rad. Ja komentarišem ono što vidim sa strane. Stranka, mislim da je najveći autogon njihov što su u Obrenovićevu ulici, namesto da pomognu malo i srednje preduzeće, da zaposle 5-6 ljudi tamo u tom prostoru, u tim njihovim kancelarijama, oni su to uzeli za stranački prostor, što se takođe nikad nije dešavalo u posleratnoj praksi u našem gradu. Da stranačke prostorije budu u glavnoj ulici? U glavnoj ulici, biznis zoni, gde 5 kvadrata trafike ljudi plaćaju po 1.500 evra zakup mesečno. Znači, to je autogol, međutim, kad oni nisu svesni to da vide, onda ja mislim da su oni daltonisti za politiku. Jasno. Ono što vam i čitavci najviše i u našim komentarima na sajtu zameruje je da kritikujete neke projekte na kojima ste i sami učestvovali. Pre svega, bili ste i deo koalicije, kritikovali ste. Evo, sada imamo slučaj oko Donjeg Međurova, oko kolektora, Novo Selo, vi ste tamo dosta radili kad ste bili na čelu direkcije, pa oficirski dom, on nije završen, a vi ste učestvovali u njegovom započinjanju, škola Branko Miljković. Vi ste bili deo tih projekata, a sada ih na neki način kritikujete. Pa normalno da nije i mene bilo i mog trčanja ka Beogradu, jer je moja to osnovna bila uloga, da što više para iz Beograda dođe. Znači, ne bi ni bilo tih projekata. Ja sam to njima ostavio, onda je dirigentsku palicu preuzeo gradonačelnik, pa nije završio oficirski dom, verovatno je problem u plaćanju, čak nije ni obezbedio opremu, stolice za oficirski dom. Vi morate da znate da sve inicijative za to što se radi u gradu potpisuje gradonačelnik. I bez njega ne može ništa da se uradi ako on ne želi da potpiše. To nije potpisao. Znači, tu je kočnica. Tu je kočnica, naravno. On nije završio oficirski dom. Hoću da kažem da je sve to rađeno iz NIP-a. Oni su razmontirali NIP, nacionalni investicioni plan, a mi smo gradili grad preko NIP-a, preko Puteva Srbije, od pomoći Republike. Sada i to što su imali malo 200 miliona od Republike, oni su dali javnim preduzećima, ali vidimo da je to bure bez dna. Dali su 200 miliona, saniraju teškoće, međutim, opet je to eskaliralo. Mesto za tih 200 miliona da su završili projekte.
Ko im je branio da završe projekat? Mogli su da završe oficirski dom, školu Branko Miljković, nabrojali ste, treće je... Donje Međurovo, Donje Međurovo. Kolektori. Pa, znači, oni su samo jednu trafostanicu za dve godine trebali da urade. Sve je završeno u Međurovu. Kanalizacija, kišna, kišna i fekalna kanalizacija u Novom Selu, završili smo glavnu ulicu u Novom Selu, Toplički partizanski odred. To je red veličina, još 20% je ostalo, 10% investicije je ostalo za samo trafostanicu za, da, i onda do ovakvih havarija i do ovakve bruke i poplave stranih firmi, mislim, elementarne te nepogode ne bi došlo. Kako smo mi nalazili novac? Ko na Balkanu radi stadion? Ko radi halu? Ko radi 8 bulevara? Ko radi 5 mostova za vreme mog mandata je urađen? Našli smo pare, snađite se, potrčite. Oni u Beograd idu, tamo ih niko ni ozbiljno ne doživljava, jer se uglavnom borbom za funkcije bave i svađama. Znači, u Beograd treba otići za novac i zato se mi zalažemo za regionalizaciju i decentralizaciju i zato jug Srbije tone, više ni ambasadori ne dolaze na jug Srbije, zato što to nije zaživelo. Mi nismo prihvaćeni, i Beograd i Novi Sad nije glasao za nas, zato što im politika decentralizacije i regionalizacije ne odgovara. Jasno. Ono što je još primetno na sednicama Skupštine da jeste jedan od najglasnijih odbornika, pored kritike vlasti, je i kritika zamenika gradonačelnika Ljubivoja Slavkovića. Najčešće zbog njega ste, zbog tih kritika ste zapravo i bili kažnjeni nekoliko puta od strane predsedavajućih na sednicama. Zbog čega baš on? Jel postoji tu nešto lično? Pa ne, on u suštini vodi grad. On se bavi tim stvarima. Gradonačelnik putuje, Strasbourg, San Diego, znači, gospodin Slavković je taj koji vodi grad i pledira za privrednika. A suština je u tome što ja potežem pitanje tržnog centra Srbije, gde se duguje 1000 kvadrata gradu i gde 30% lokala dole pripada gradu, a toga nema ništa, gde se duguje za komunalije preko 200 miliona gradu, a on je bio u to vreme direktor za investicije u toj firmi privatnoj koja sve ovo štetu nanosi gradu. E, mi se tu razlikujemo. Oni gledaju lične interese, jer je od tog dobio, ne znam, stanove, lokale i tako dalje gde je radio, a ja sam taj koji se bori za interes grada. Normalno da im bodem oči. I ja sam na to ukazivao, međutim, gradonačelnik mi kaže da će izgubiti prijatelje ako sruši 10 prijatelja, ako sruši dvorište škole Sveti Sava. Oko toga, kad rekao ste da im bodete oči, vi ste tako nešto i komentarisali po vašem izlasku iz pritvora, to ste komentarisali kao osvetu bivših julovaca i neku osvetu zapravo, pa naravno, ljudi koji su možda i na vlasti trenutno. Kako ne bi bilo osvete kad evo godinu dana je prošlo od mog izlaska iz zatvora, valjda je svima jasno da je to politička farsa, pokuši da se provučem kroz blato. Ovo što sam ja radio, što mi se stavlja na teret, sad je deo zakona o planiranju, član 40.92, gde moraš da priznaš pripremu ili opremanje lokacije, moraš da priznaš investitoru. Na tom principu se radi Beograd na vodi. Na tom, sad je to deo zakona. Znači, bio sam vizionar. To je ono za šta ste vi, da kažemo, uslovno rečeno, optuženi. Da, osumnjičen sam za to. Jer smo priznali toplovode koji je izgradio privatni investitor, Urban i Kosanica, i normalno je da, o kojoj šteti govorimo. Znači, svi ti objekti, to jest toplovodi, imaju građevinsku dozvolu, znači, nema nikakve štete za grad, a kad nema štete, nema ni dela. I, kažem, to je sad deo i zakonskih propisa, jer sam bio vizionar, pre 5 godina sam govorio o tome, svi pričamo o privredi, a niko ne želi da je pomogne. Ovde ne, mi ništa nismo, nikakvu štetu nanovi gradu. Dokaz gradu i dokaz da ja nisam kriv, što su svi koji su bili sa mnom u pritvoru ostali na istim mestima. Direktor direkcije, načelnik jedne uprave, načelnik druge uprave, znači nikom nije falila zla. A dok se stiglo sa vašim procesom? Pa ne znam, ja ne želim da utičem na to, ali ja kažem da je to sad ušlo u zakon. Meni je rečeno da sam ja uhapšen na bazi svedočenja direktora Toplane Maksimovića, koji je tvrdio da to nisu magistralni koji grad radi, nego su priključni. On će, naravno, podnećemo krivičnu prijevu ljudi iz Kosanice i ja za lažno svedočenje, i to su mi iz policije rekli, i da je na bazi tog lažnog svedočenja Maksimovića, jer on je, zamislite, direktor Toplane, ajde, ima građevinski fakultet, a ne treba da ima, treba bi neki mašinac da bude tamo. Direktor Toplane ne pravi razliku između priključnih i magistralnih toplovoda, a bavi se
na čelu je već par godina tog našeg javno-komunalnog preduzeća. Kako on može da vodi firmu kad ne zna elementarne stvari? I za kraj da se dotaknemo malo i vašeg političkog angažmana, nedavno ste osnovali sa bivšim kolegama iz URS-a Narodni pokret Srbije. To je vaša sedma partija u višedecenijskoj političkoj karijeri. Je li to ona prava? Ne, čitao sam ja na vašim portalima da je sedma. Kažite mi samo gde su tih sedam. Znači, ja sam bio član SPO-a, Pravda je izvedena iz SPO-a, to su ljudi koji su iz Pravde i to nije bila na vlasti politička opcija. A je li bila registrovana? Jeste, ali kažem, nisam ja formirao stranke zbog vlasti. Znači, dalje, bio sam u G17, URS. Bili ste na listi sa DSS-om? Nije, to je greška. Znači, nikad nisam imao veze sa Vuksanovićem, niti sam bio član DSS-a. Proverite da li sam bio član DSS-a, niti Vuksanovićeve stranke, nikad u životu. Prema tome, ako vidimo da je Pravda i SPO isto, ako vidimo da je URS i G17 isto, to su dve opcije u kojima sam bio celog života, a bavim se ovim poslom 25 godina. Eto, to su činjenice. Kao što se oni bave sa mnom, evo, ovih 15 stanova i lokala što pričaju laži o meni, dajte mi jednu drugu lokaciju, osim tome Roksandića, gde su ti lokali i stanovi? To je, državna bezbednost širi neistine i laži o ljudima, a evo, nema dokaza, nijedan dokaz. Nađuše Tomi dve kuće pored Save, nađuše Veljoviću, direktoru policije, stan na oca Relju u Beogradu, a mojih 15 stanova ih nema nigde. Nijednu drugu adresu. Da vidimo samo narodni pokret Srbije. Kako napreduje u Nišu? Imamo već 1000 članova. Ljudi vide, uporede kako je bilo, kako je danas. Kako se ranije radilo, sad je praznik kad se rupe krpe. Znači, normalno da između dobra i zla će ljudi da uvek se priklone tome. Nadam se da će lokalni republički izbori biti krajem godine, lokalni pokrajinski izbori krajem godine i da se neće kriti iza Vučića i iza stranke, nego će, ako se promeni izborni zakon, se glasati i na ličnost. Vreme nam je isteklo. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanko. Prijatno.